Kako propoveda da Bog svakodnevno priziva svoja bića da krenu ka njemu. Međutim, savremeni čovek kao da je postao malo, kao da je otupela su njegova čula da bi prepoznao te pozive. Kako savremeni čovek da prepozna te pozive Božije? A znate, to je ta reč i Hristova, sve njegova besede, sve njegova nauka, sve njegova čuda, sve išle u tome smislu, ko ima oči da vidi, neka vidi, ko ima uši da čuje, neka čuje. Razume se ako hoće. E, tu je ta sloboda. Može čovjek da vidi i da čuje, ali po slobodi svoj je naviko na državu ili neće, hoće da bude i sujete, da bude on iznad svega toga, i onda tu je ta nevolja. Jedan put sam vas slušao, u jednoj besedi ste citirali evanđelsku priču koja oslikava upravo ovo čemu sada govorimo. Priča je o klasu koji se ponaša prema vetru onako kako duva. Pa ako se sećate možda i ako razumete o čemu hoću da vas pitam, da ponovo prepričate tu priču gde je u stvari zaključak da vreme, odnosno vetar, koja je ta metafora u toj evanđeljskoj priči, može da poljulja klas ukoliko je on prazan, ali nema tu snagu da ga pretvori u plevu. To je reč Svetog Jovana Krstitelja. Svi su ljudi mislili u to doba da je on taj obećani spasitelj. A on kaže, nisam ja to, iza mene dolazi čovek pred kojim ja nisam dosljen da sagnem, da mu razrešim remene na obući njegove. On će vas krstiti Duhom Svetim i vodom. I onda to pitanje, a da, Origen posle postavlja pitanje, pa kaže, za nas je Hristos, kao da smo mi na jednom guvnu, na kome ima onaj stožer, u kojeg je pšenica, snoplja razrešena, i onda se dovedu volovi ili konji koji se povežu oko jednoga, da se okreću i idu gaze po tome da bi se odvojila pšenica od onoga klasa. I kad se oni zađu do kraja, onda se okrenu pa na drugu stranu. E kad se vidi da se ono klas, da je već on pustio pšenicu i plevu, onda se skuplja ona slama, a pšenica i pleva se skuplja zajedno, stavlja se u džakve, pa kad bude jedan vetar ozgovarajući, ne bura koja će odneti i konja i sve redom, nego ozgovarajući, onda se iznosi ta pšenica i pleva, baca se drvenim onim lopatama u vazduh i padajući pšenica pada svojom težinom na svoje mesto, a vetar plevu odnese. Svatate li to? E da. A onda će neko da se žali pa kaže, vetar me je načinio plevom, meni, kaže Origen, nema vetar tu moć da pšenicu pretvori u plevu. Vetar te je samo pokazao da si prazan i lak i zaneo te. Dakle, potrudit se da budemo pšenica Božja, odolećemo tim vetrovima koji duvaju, vidite, sa svih strana i kakvi u današnjem vremenu. Eto. Crkva propoveda da je svaki čovek pozvan da postane svetitelj. Kako se postaje svetitelj i šta je znak da crkva nekoga uvrsti u red svetitelja? Reč je Božija, budite sveti jer sam ja svet, Gospod Bog vaš. A svet čovek je onaj koji je izvršujući zapovesti Božije, on se priprema za blaženstvo Carstva Nebeskog, već ovdje u ovom svetu.
blaženstvo to nije sreća. Znate, sreća je stvar ovoga sveta koja ne zavisi od nas. Svi želimo da budemo sretni. A blaženstvo je u našim rukama. Može čovjek biti blažen i bolestan. Može biti blažen da je u zatvoru. Može čak da bude, da ga povedu na gilotinu. Može da bude od njega zavisi to blaženstvo. U njegovim je rukama. Na taj se način postaje svet. To jest, da mi izvršujući zapovesti Bože, koje nisu teške, a zapovesti njegove nisu teške, lakše su, i da mi na taj način svoj život približavamo tom blaženstvu, približavamo Bogu, i tu je rešen. Nisam, i da li je dovoljno jasno šta sam. Jeste, ali šta je znak da crkva nekoga uvrsti u red svetitelja? Da, da, to je svakako. Potrebno je da ta se svetost pokaže još da života i da narod to vidi i počinje da ga proslavlja kao svetog, ne fiktivno, nego stvarno, da je taj čovjek već tako, kako nam se uzdigao u tom pogledu i da crkva vidi, potrebno je da taj čovjek čini čuda, kako bi mi laici rekli, jer bez toga već ne bi. To je znak da je, jer je divan Bog u svetima svojim i da Bog deluje preko i sveti svojih. To je sada te potom već ćemo vam poznat. U ostalom, bitno je da nas Bog pozna i prizna za svoje vene sluge i slušnje. A da će to i ljudi priznati ili neće, ajde, to nije. Bitno da bome. I onda još ta reč Hristova. Tako da se svetli svetlost vaša pred ljudima, da vide vaša dobra dela i proslave Oca vašega koji je na nebesima. E, shvatate li to? Treba da svojim životom tako svetlimo da i drugi ljudi vide taj put koji treba i oni da pođu ako hoće. Ako hoće. Jer je čovjek slobodno biće, jer tu je. Dakle, tako da se, to je dužnost svi u nas, da ljudi vide vaša dobra dela i proslave Oca vašeg koji je na nebesima. To je da i oni vide put kojim treba da pođu ako hoće, a ako neće, sam će biti odgovoran. A da. Vaša svetosti, beznadno vam hvala što ste prihvatili uopšte da odgovorite na ovih par pitanja. Znamo da retko dajete te intervjue. Samo bih vas na kraju pitao, zbog čega ste se odlučili da date blagoslov za ovaj serijal? Da, na svaki način mi želimo da je to što reče Hristos, da kažemo ono što bi moglo uticati na druge ako hoće. Ne da budemo za sve, ja da se spasam, šta me briga za druge, neka propadaju. To ne. I mi da želimo, jer Bog želi da se svi spasu i dođu poznanje istine. Ja sam svet, Gospod Bog vaš, i on želi da budemo svi sveti. E, tu je sloboda. A da li čovjek hoće ili neće, a da. E, to je. Hvala najljepši. Hvala najljepši.